Iako Aleksandra Subotić gleda reality zadruga i svesna je da je njen bivši vernik David Dragojević sada sa Anom Korać, ona ne prihvata to kao normalno stanje, već je ubeđena da je izmanipulisan. Ona na svom Instagramu napisala sve što misli o trenutnoj situaciji. 11. januar 2019. godine. E pa ovako, dragi moji, ja sam zadrugu napustila 7. januara uveče, a moj verenik je ostao sam i uplakan, plakao je celu noć, ujutru je ustao tužan i nervozan i igrao se sa mojom pandicom. Ta pandica sam ja, meni je on tepao pandu i on tu pandu nije ispuštao iz ruku, gde god je on išao, on je tu pandu nosio sa sobom, stavio je u krilo, ležao je na njoj, nosio je u dekolteu bunde, spavao je sa njom i gde god je on išao, išla je i njegova panda, a to sam ja. Držao je distancu od dotične. Delatnost kojom se ona bavi, a poznata i po tome što su u prvoj sezoni istog realitija isto tako nabacivala oženjenoj osobi koja je ušao da zaradi novac za svoje dete. Ma koliko god ona jurila njega, trčala za njim, obigravala, on nije padao na čari njenog zanata. A onda su se tu umešali Mića, čovek koji 10 godina nije video svoju ženu i ćerku, jer mu guzica nije izašla iz realitija. Miki, 45 godina u zadnjici, ni žene, ni kućeta, ni mačeta, ni išta stvorio i napravio. Lazar, gej, skakao u bazen zbog devojke i udarao glavom u zid da bi dokazao da nije to što jeste, ali nažalost se to ne može sakriti. I Zorica, dovođena u vezu sa gore navedenim, da ga savjetuju kako njemu devojka treba i kako je dotična prava žena za kuću. Trudili su se svim silama, uhodili su ga, trovali su ga, najgore moguće stvari su pričali o meni. Govorili su mu o tome da ja njega sad sigurno varam, da izlazim po splavovima, ostavila sam dete, da sam ja lažov, ološ, da ću da ga svađam sa svim njegovim prijateljima i komšijama, bla bla bla. Ali on i dalje nije padao na to. Pozdravljao je svoju Alex, svoju Kanu, svog pandu, svoje sve. Kada je izašao jedan učesnik, po njemu mi je poručio da ne padam na priče koje kruže tada i da me voli. Ja ni jedne sekunde nisam sumnjala u njega. Posle prve žurke mi je poručivao da je igrao naše brojeve, pevao mi je pesmu. Kad sam ja upala na TV, naljutio se, ali je opet rekao da smo mi zajedno 2 godine i da sam ja budala ako sumnjam u njega i našu ljubav. Poručio mi je u live-u da sedim kući kod njega i da se opustim. Napokon, došla je i ta prokleta srpska nova godina i on jeste igrao prisno sa par devojaka i jeste bio pijan, ali i tako pijan je rekao radi oko 5 ujutru da se skine njih 30 golih da šetaju oko njega, da me ne bi varao. Te noći jeste prešao granice neke normalnog, ali opet ništa nije uradio. Sve dok šta? Sve dok nije otišao u produkciju na razgovor tog jutra, gde mu je rečeno da sam ja otišla iz kuće, polupala je i ispisala dete iz vrtića. To su bile prve dezinformacije koje je on dobio. Marija je ušla nakon toga i rekla mu je da sam ja kući, ali šta? Onda je produkcija opet reagovala i kada je on rekao to u emisiji, Milan mu je rekao da je možda tako bilo juče, ali ne mora da znači da je i danas. On je izašao iz te emisije i plakao cijelu tu noć. Bacili su mu rovca i polako su čekali da se upeca. A to je bila savršena šansa za 2 landere, jednog homoseksualca i jednu nađak babu, da mu guraju dotičnu prostitutku i ubeđuje u njene kvalitete. Odjednom se tu pojavljuju i neke silne količine alkohola, neograničeno piva i rakije koje usputi ne bi smelo da se unesu uopšte, za koje on nema novca, a ovog drugi nema u prodaji. Da vam ne dužim dalje, dalje ste već videli. On odjednom postaje favorit 90% glasova. Srbija podržava ove godine prevaru, odjednom se tu spuštaju stvari. Njega svi vole, on je omiljen, on kada je nominovan i u zatvor, ne treba da ide. Počinje da priča gluposti, počinje da pravi budalu od sebe i od mene i od svih nas. Ko tu koga zeza? Jeftina igra jeftinih ljudi sa nekim ko je u ovom momentu labilan.
Srmi se i na produkciju i na sve što se dešava unutra. Svaki dan se petoro ljudi izvode na razgovor i obučavaju ih šta mora da se dešava taj dan. Uče ih kako treba da lažu, mažu i manipulišu. Te ja imam dečka, te sam slikana sa njim u paparaco lovu. Ma jedite g. I ne, ja nisam psihopata koja njemu ne da mira, ni ludača, ni bolesnica koja ne može da se reši. Ali nije ni on ono što vi vidite na televiziji. On nije taj dečko. On nije neko ko je neveran, nije izdajnik, nije lažov i ološ. On je neko ko nije bio dovoljno jak da se odupre svemu što se dešava unutra. On ne može da pobegne od tih ljudi s kojima živi. Ne može da pobegne od produkcije. Ne zna šta je na polju i ne vidi šta mu radi iza leđa. On je neko ko je dobar i neiskvaren, a ne kaže se bez razloga da su dobar i lud braća. Ja poznajem njega i živim sa njim 2 godine. Znam da ćete mi zameriti i da mislite da sam ja budala zbog ovoga što trpim, zbog toga što on radi i priča, ali to nije on. I on to ne radi svesno. Niko se na svetu nije izmenio u toku noći. Ja znam to i verujte mi, na kraju će se pokazati šta i kako i ko je bio u pravu, a do tada...